ostavit ću vam jedino reči, iskopane iz dubine sluha kao blago iz kladenca, nasleđene od vetrove frule, iskovane gde se srp kuje. Reči otete s kljuna ptici koja leti nad oblacima. Reči ispretane na ognjištu, koje tajnu vetra i pepela znaju. Reč pročitanu nemuštim iz pogleda, istrgnutu čoveku iz plača. Reči koje deca i ponornice prvo izriču kad spaze sunce. Desanka Maksimović, pjesnikinja, čija poezija nosi miris našeg djetinjstva, zanose naše mladosti, spoznaje i ljepote života. Ovdje ste se rodili, ovdje ste ponikli. Da, da, to je moj zavičaj, kako se to kaže. Baš nije mjesto rođenja, ali je ta oblast gdje sam se rodila. Ja sam rođena u selu Rabrovici, ne tako daleko, ali istovetno šume, rečica, klupice, porta, crkva i tako dalje. Sve je isto. Ali ovo je bila vaša prva škola? O, naravno, tu je bila moja prva škola, moji prvi učitelji, moje prva saznanja o životu, o smrti, o oblacima, kiši, suncu, žabama, gušterima, zmijama, no. Vaša poezija nosi ono što bi se reklo miris zemlje. Da, da. Tako sam baš jednu knjigu nazvala. Vidite kako ste to pogodili. Dobro. Da. Recite, sjećate li se vaše prve pjesme? Je. Boga mi moga, naslova samo, Bulka se zvala. Bulka, ali gdje je to? To je vetar oduo. Bulku je lako oduvati, ona ima tanušno i lako lišće. Ne bi mogla, ali svejedno. I ona je druge, prve, treće, pete su isto kao da su prve. Da, da. Koliko ste godina imali kad ste napisali Bulku? Pa, imala sam možda 15, 14, što ja znam, otprilike tako. Pesma koju smatram pesmom, ono ostalo, sam vam rekla, su samo stihovi, to. Sam ja đake učila da sami obični banalni stihovi, bez misli, bez osjećanja, bez mašte, nije pesma, nego samo slikovane reči. A Bulku, kad sam ulazila u pubertet, u doba kad se biva, kad se srce budi i misao budi, misao sazreva. Doba ljubavi, doba prvih zanosa, prvih ljubavi. Pa jeste tako, otprilike, da, da. Samo se to u doba kad sam ja živala još, je to bilo malo kasnije. Vaša poezija je puna tih suptilnosti, te suptilne da. Ljubavi. Jeste, pa takva je, takova sam, što kazali ovi, ne znam ko je tako rekao, po prirodi. Da, i to jeste ljubav. Ono drugo ima druga imena i druge kategorije, da. Dok se čezne, ja mislim, ta ljubav dok se čezne i zamiša i čeka, to je ono što pesnici su oduvek zvali ljubav. A potom, jeli, to je druge lepe stvari, ali ni nisu te. Ne, nemoj mi prići. Hoću izdaleka da volim i želim oka tvoja dva. Jer sreća je lepa samo dok se čeka. Dok od sebe samo nagoveštaj da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja, čekanja i strah. Sve je mnogo lepše donde dok se traži.
o čemu se samo tek po slutnji zna. Imali jedan život lični, isto vrlo uspješan. Pa ja sam, hvala milom Bogu, naravno. Nisam bila ova monahinja, naravno. Svako jako. I osjeća se jedna ljubav prema životu u svemu što ste napisali. Pa u svemu, pa da. Od toga ne bežim. Pa to je lijepo. Pa da. Naravno. Dobro. Kakve su vam uspomene ovdje iz Brankovine, iz ove škole? Jo, kad bi počela uspomene detinjstva. Pa da vam pričam, tamo vidite teče rečica. Ja sam, a rasla je neka trava, takozvana repušina. Ja sam tu travu brala i to je bio jedan suncobran meni. Mislila sam da sam princeza i da hodam sa tim suncobranom ili ne znam ja. Pored toga onda sam pravila vodenice od kukuruzovine na matici rečnoj, vatala rakove, vatala punoglavce. I tako dalje. Živala punim životom deteta koje raste u prirodi. Poznavala, upoznala celu zoologiju, od žaba, punoglavaca do zmija, Boga mi. Da, ima i zmija ovdje svakako. Da. I ona je prirodno zapravo. Pa da, i nisu me ujedale, mada su me mnogo često sretale. To je jako zanimljivo. Znale su da ih ne mrzim, da ih razumem. Kažu da životinje to osjećaju. Pa sigurno. Ide pored mene, a neće da me čapi. To je lepo, a? Da, vrlo. Tako, puno sam sa džacima. Nas smo bile svega dve devojčice u to doba. Pa smo se igrali dečačkih igara, šuge, onako znate šta je šuga, mi džaja sam da, ovaj klis i tako dalje. Sve te igre dečačke i nas dve smo igrali. Šta ćemo, moramo sa njima, da. To su prednosti djece koja rastu u prirodi. Da, Bog me. Da, pentrale se uz drveće, preko plotova skakale, pravile brane male, vodopade na reci, vatale insekte i tako. Pravile neke eksperimente sa njima. S jedne strane je bila priroda, a s druge strane su bile knjige. Tako, da, pa upravo tako, to je dobro, uporedo. Ono o čemu su knjige pisale, ja sam imala ovaj potvrdu u viđenom, u čuvenom, u prirodi, da, i to je najbolji način. Imala sam sreću da detinjstvo provedem onda gdje se život najbolje saznaje i najlepše saznaje i istinski saznaje, da nema ničega lažnog i izuzetnog, sve je kao i u drugih. Ko ti svi moji dečačića i što ti ja znam tih mojih drugova. Prosto na izvorištu prirode. Na izvorištu prirode. I to mi je milo. Zato sam, možda je zato takva moja poezija, koja najviše govori o prirodi, o pticama. Naprimjer, to ću umetnuti i nepitana, ali spada malo u ovaj, u ovaj bi se odgovor moglo metuti. Ja sam izdala nedavno knjigu u koju sam unela sve pesme o pticama. Tako, ta knjiga ima 60 i nekoliko pesama. Sve su to, da, vidi se koliko sam ja bila obuzeta tim divnim, muzikalnim i krilatim bićima. Da. Izgleda da i one to znaju pa su nam došle. Pa sigurno, pa naravno da znaju. Mi mislimo ljudi da smo najpametnija, ko zna, možda su one mnogo pametnije od nas. Vi ste imali brojnu porodicu, imali ste jedan porodični život. Imala, hvala Bogu, da. Dok smo bili srećni i bili svi na broju, da, imala sam. Moja majka je rodila 8 dece, a 5 još dok smo bili ovdje, i tako je to bilo veselo. Bili smo jedna cela škola, u kući smo bili cela škola, jedna mala, zabavište jedno, ako ne. Mi sami, a već posle ono drugo, eto tako, da. Imali smo baku koja nas je mazila i čuvala od kazni roditeljskih. Imala sam ujake, stričeve, tetke, sve što jedna porodica treba da ima. Znači, izuživala sam milošte i tetaka, i čiki, i baki, i mami,
Mama je do duše bila najstrožija. Možda najviše volela, ali najmanje mazila. Kako je porodica gledala na to što ste pjesnik? Porodica, normalno. Kako bi rekao, naime, porodica, upravo sam ja kao porodica, bez ikakve sujete. Radim posao kao neko pravi cipele, neko snima, neko sadi jagode, a ona uzela pa piše pesmu. Otac je moj pisao, samo je umro sa 41 godinu života od pegavca za vreme rata, pošto je izrodio 8 dece. Dakle, ko zna šta bi on još napisao kad bi ta deca malo se poodmakla od njegove brige, jel? Eto tako, znači ja sam Bilo im je prirodno, pa milo im je bilo, pa sigurno, ali nisu gordi bili. No ja sam od njih naslijedila osjećanje da je to isto tako običan posao kao i sve drugo. Da prosto treba pošteno raditi pošteno posao raditi, koji se radi. Da, i tako sam i radila. I radujem se. Radila sam kako sam ja samo htjela i umjela, ne kako drugi. Svoju sam voljela svojim putem da idem. Ja da ga krčim i ja njime da idem. Mogu drugi iza mene, ali ja prva da krčim. Onako kako ja volim. Volim da pronalazim. Dečače, priznajem ti, ni za mene nema u svetu stvari, ni mrtve, ni neme. Kamenje hoda i pevaju trave, sve stvari su u svetu žive i goleme. Sve govore i imaju ljudske oči prave. Vi ste uvijek pisali poeziju, ali niste se nikad bavili time šta je to pjesnik. Bome nisam. Šta je pesnik? Pa to je, brate, to onaj kroče neka govori, onaj dobroljubovih, ono nado beše još. Ti treba o tome da govore. Ali svakojako bih rekla da to nije onaj koji pakosti, koji mrzi, koji ne pripada svome narodu, nije to onaj, nije to takozvani, da se izrazim možda u narodskim jezikom, to ne treba da je pokvaren čovjek u smislu građanskome, ne govorimo nego o tome. On treba da je društven, da poštuje zemlju u kojoj živi, na kojoj su njegovi dedovi orali i tako, eto, to. Mislim da takav treba da bude, ono, poslije drugo, o poeziji i stihovima, o tome ne govorimo sad. Da, što bi pjesnik rekao, pjesnik je luča naroda. Tako je, pa naravno, eto toga se nisam. Ili kako je onaj Hrvat rekao, pjesnici su čuđenja u svetu. Možda sam ja neko čuđenje, ali sad reći, dobro, neka bude. Vi se vrlo osjećate u svome tlu. Vi osjećate kao pjesnik da rastete iz svoga tla. Ja, Boga mi je, ja sam, kad sam u poeziji, ja sam u čardaku, ni na nebu, ni na zemlji. To jest i na nebu, i na nebu, i na zemlji. To je moj prostor. Priznajem pošteno, da. Drugo sam možda negdje promašila, zaboravila, ovako, onako, ali svako se rodi za ponešto. Da, vidite, one žene dole na jugu, kaže, 18 rodi. Pa valjda je majka rodila zato, Bog joj dao, pa dobro, a ja ovo i tako dalje. Neko se čudi broju mojih pesama. Pa sad navaljuju na mene pesme, hoće da iziđu iz mene, pa hajde sad. Morate im služiti. Moram da iziđem, da im učim povolj. Naravno. Dobro. Sad da se prisjetimo jedne male tajne, ja bih tako rekla, nešto što uglavnom publika ne zna o vama. Vi ste napisali jednu studiju o Jovanki Orleanki. Bravo, i vi to znate. Da, pročitala sam. Da, to je moja jedna naučna proza, s oproštenjem. To je rad koji sam ja pisala za svoj profesorski, za državni profesorski ispit. Prvo sam bila kao neki suplent, takozvani
da me ispitaju, jesam ni rođena da radim u razredu, jedna sad je bilo i to je bila Jovanka, ova Jovanka Humala, da, Orlejanka. I zaustavila sam se na njoj, prvo što sam žensko, prvo što volim junaštvo u čoveku, i prvo, drugo, i treće, i četvrto, što sam htjela da pokažem da nije samo muškinje junačno, ima svugde junačkih srca. Može i u ženama, svako na svoj način. Možda je bolje na strašnome mjestu postojati nego ići sa puškom prema neprijatelju. Ko zna šta je? Jedno i drugo je junaštvo. E, a Boga mi, Jovanka se borila sa višim silama. A to je najveće junaštvo. Znači, Jovanka je imala taj dar da bude u vezi sa višim silama. I to ona nije onako razbacivala da uživa ona u tome, nego za dobro svoga naroda. Ogromni patriota. Dakle, ona je svoje razgovore sa duhovima i ovim porukama s neba koje dobija, ona je to iskorišćavala nekako i praktično da se prema tome vlada, da bi svoj narod oslobodila i tako. To je meni vrlo zanimljiva ličnost. Pisala sam naravno tada onako sasvim profesorski. Trebalo je bilo vjerovatno sa više poezije, ali ja se nisam mogla baciti sad u poeziju, a pišem profesorski rad. Ja sam morala sve tačno i gdje je rođena i kud je putovala i ko je bio protiv nje i ovako i onako. I mislim da sam, baš sam donekle zadovoljila svoju radoznalost. Da li na sva pitanja nauke odgovorila, možda nisam i tako dalje. Ali ako mi dozvolite malu skromnu opasku, ipak se vidi da je knjigu pisala pjesnikinja. Pa neka, to je kompliment, da biš čuda. Pa dobro, pa nisam mogla da pobegnem, brate. Šta da radi, brate? Da, morala sam, da. Vidi se, jer sam je poštovala i volela, jeli. Nisam ja uzela da pišem o, kako bi rekla, kmetu neke opštine, pa možda bi i tada, ali o njemu ne bi počela ni da pišem. Tako čovjek izabere onoga koga ceni i voli, kojim je u duhu živeo i tako. Možda sam i zavidila, mislila sam zašto ja nisam takva jedna junakinja, pa da svoj narod spasem, ali... Ali svako ima svoju harizmu. Da, Bog, ima. Uvijek se nađe neko ko će taj narod spasiti, ne moram ja. Kad smo već kod tih ženskih likova, postoji taj stav oko žena u poeziji, u književnosti i tako dalje. Da. Kako je vaše mišljenje? Pa nema tu žena. Ili si pesnik ili nisi. Svejedno je, dobro, da li si ti ruke kratke ili dugačke, da li imaš brado ili nemaš, to je sasvim sporedno. Ako si pesnik, ti si, naravno da žena piše osjećajnije, nežnije, na neki način drugčije, kao što crnac piše malo drugčije od belca i tako dalje, ali to je ipak poezija. I sad se pokazalo da žene, to sam ja govorila, dala mi se prilika da kažem dole i u Strugi pred strancima, da dogodilo se čudo da naša žena koja dugo nije dugo pisala, nije bilo puno pesnikinja kod nas, na jedan put kao da se neki vulkan otvorio. Mi imamo sada toliko pesnikinja, mladih i mlađih i starih i tako dalje. Prosto to je zemlja na ugaru koja je sada počela rađati i ne zna šta će od sebe. I to je divno. I to je još jedan dokaz da je naš narod poetski narod. Nema pišu levi, desni, nego svi su pesnici, pa kad kome dođe prilika da se izrazi i tako dalje. Pa naravno svi, kad kažem svi, to ne znači matematički svi, nego onako poetski svi, da. Ali bi se moglo reći da smo pjesnički narod. Apsolutno tvrdim, pa to i drugi, makar nas i mrzali, moraju. Ja neću, ja sve, mislim, jugoslovenske narode i sve slovenske osobe to volim i tako dalje, ali
mislim da u tom pogledu, znate što, bliže Nišu sve grđe pišu, što bliže juhu, sve više pesnici, šta da radi. E tako je to kod nas dogodilo. Mislim da je to jedna izvanredna pojava, da je to dobra pojava, da je to još jedan dokaz da poezija nije nekakva klasna stvar, niti je čak fiziološka, nego je to stvar duha. Duha kao takvog. Stalno se govori o tome šta će ko dati 21. vijeku. Možda ćemo mi svijetu dati više duše. Ja se nadam. Po kaldrmi prostirka prkosa, kao duga, šarena i sveža. Pod granom trna, kao ispod ježa, lija biljčice neke zelena rosa. Krupan, nedavno okrečen oblutak, zagradio baštenski mali kutak, pun nevena, smilja, lepih kata. Ruzmarin i nepoznat cvet, pun čari, koji ne znaju ni botaničari, rastu bokorima oko vajata. Vama je djetinjstvo prošlo uz ovaj žubor potoka, uz ptice? Da, pa uz žubor potoka i ptice, upravo tako. Da, da. I žagor đaka. Žagor đaka, ptice i žubor potoka. Pa to je bila prva reka koju sam ja u svom životu vidjela. Po toj rečici sam znala šta je to reka, inače ne bi znala da je to voda koja se pomiče i ide neku dubesagiju. Potoci su uvijek nešto značajno u djetinjstvu, značajna uspomena. Pa jeste, vrlo. To je bilo gotovo igralište. Svi smo se oko potoka, šta je ko radio. Ja se pored potoka šetala sa repušinom, mislila da sam princeza, neko pravio od kukuruzovine vodenice, neko vatao žabce, neko punoglavce, svak je nalazio nešto da oko toga pravio brane, recimo na gomila peska, pa sad znam da preko toga peska ide neki vodopad mali. I tako, to je bilo mjesto naše zabave, igranja onoga tihoga, mirnoga, konstruktivnoga. Duge sate. Duge sate, da. Se pravi brana, da, sve to, da. Tu smo se kao učili, to je bilo u malome neka plovna reka, pravili naravno od stari novina male lađice i puštali da plove, gledali dokle će doći, nije daleko otišla, zakačila se za prvi kamen ili prvu granu, pa onda nova lađica. Ali je to bilo neko prvo saznanje kretanja, pa nečeg, da, pa nečeg da, što ne stoji, nečeg što uvijek da, drugačije da, i uvijek da. Isto na neki način. Da smo saznali šta je to. Ja upravo, moji drugovi neki su prelazili druge vode da dođu do ovde, jel šta je znam, preko Rabasa, preko možda nekih drugih reka, Uba i tako dalje, to su te reke obližnje. A evo, to je moja reka, prva moja reka. Znalo se kad se izađe iz kuće da će se na potoku uvijek naći društvo. Jeste, kako da ne, svakojako, da. I naći će se načinom da se igra. Neka pravi jaz, neko pravi most, neko pravi vodenicu, neko pravi šta ja znam šta, ko, neko vata punoglavce, neko hvata žabe, neko se izuje pa šljapka po vodi, hoda i tako dalje. Eto, to je, uvijek se nađe mnogo načina. To je oživljavalo mnogo naš život, naš na odmoru, tako zvame, kad nas puse. Samo odmorili se, naglo prekidali, da, tako smo morali iz početka neki put sve to praviti. Voda odnese sazidane i mostove i brane, pa opet idućeg odmora iz početka i tako dalje. Kaže se često da su pjesnici najbolji učitelji svijeta i naroda. Da su najbolji učitelji? Da. Da. Jeste to negdje pročitali, te sami smislili? Vjerovatno, priča narod. Vjerovatno sam ukrala od naroda.
Mnogo u literaturi ima krađa, pa može i ovdje, sve jedno, da, da. Pa ja mislim, da se bude učitelj, zbog čega bi to bilo, tražim uzrok. Da bi se to bilo, da bi se bio dobar učitelj, mora se imati mnogo ljubavi za ljudsko biće, osobito za to malo koje će tek postati ljudsko biće. I verovatno su pesnici najosećajniji. Nikoga nećemo da vređamo, ali onaj koji kolje jagnjad sigurno ne bi mogao biti, ne znam, smetalo bi mu nešto, otupi čovjek od toga. Ali eto, pesnik je osjećajno biće, onda razume, on mora biti i psiholog, mora prvo psiholog da sebe razume, pa onda razume onoga drugoga. Razume dete i onda vodi ga ne pretnjom kazne, nego ljubavlju. I zato ja mislim da su pesnici dobri učitelji. Onda deca, ima jedan onaj protivutalas, deca osete ko ih voli i deca vraćaju ljubavlju. A bez te saradnje, ja te volim, ti me voliš, kao u ljubavi svakoj, nema ničega. Nema ni pravih znanja. Nema, da, tako je. Otprilike mislim da je to tako, meni je to za malo, kad sam mislila o malima, onda kasnije kad sam došla među odrasle djevojke i dečake, onda naravno, oni su taman u tom uzrastu u kome je pesnik večito. Onda mi se vrlo dobro razumemo. Ja njih vrlo dobro razumem i oni vrlo dobro mene razumeju. To je tako nekako lako me pojme, lako im oprostim i naravno, mislim da to svaki pesnik ima, mora pesnik imati i dobrote neke, neka smisla za razumevanje, recimo. Ima recimo profesora, matematičara, nikad mi ne dira nikog matematičara, nego istoričara. Oni recimo mogu biti isto tako pjesnici. Da. Neko dete kaže, ja molim vas, gospodine profesore, druže profesor, kako je kad bilo, nisam stigao da naučim zašto dete drago, recimo, mama me je poslala to ili baka je bolesna ili tako. Dobro, nisi stigao, ali onda kada stigneš, ti mi se javi. Nije meni važno kad si naučio, nego da si naučio. Moj otac je bio učitelj. I jedan, mislim, vrlo obdareni učitelj. U doba kad nije bilo nikakvih eksperimentalnih nekih učila, mi smo imali sva učila. On je gajio pčele, svi su đaci, on je bio učitelj trećeg i četvrtog. Svi su đaci naučili kako se gaje pčele. Onda je imao jedan mali vrt iz koga porodica nije jela, ali tu je raslo svako bilje koje je moglo u Brankovini biti i ogrodi, i ribizla, i šta ti ja znam. Da, vidite tako. Onda je učio đake da kalene, jer oni će sutra ući u narod, jeli? On nije učio ABC, samo to. Pa i to je važno, ali on osjetio je da je život mnogo širi i mnogo složeniji. Pa je spremao decu za život. A isto da ne budu slepi kod očiju. Da, i očevi su bili presrećni. Pa kaže direktor, onaj moj, pokale mi sve po kući. Pa kako kaže, zato sam ga učio. Pa dobro, hvala ti, pa ja to ne bi ni umeo. Kraj crkve, naprote Mateje ploči, neupućeni ni u jednu od vera, u društvu ptica, skakavaca i guštera, igrali smo se od jutra do noći. Eto, vidite, na ovoj livadici oko porte ja sam naučila imena cveća, kako se koje zove, koje cveće obično kod nas raste. To je bila ona neka škola botanike u mome životu. U đačkom dvorištu je sve bilo utabano. Sve smo skačući, sve smo to bilje podavili, a u porti se to nije smelo i tako sam ovdje saznala život buba i cveća i trave i tako dalje.
Zadovoljna sam što sam rasla blizu crkve. Ja ne znam da li je to uticalo, ali nekako u mojoj prirodi ima nešto kao da su me sveštenici učili. A verovatno me je tako, takva sam rođena. Nisam umela, nisam volela da... Možda sam mogla koga uvrediti, nisam vređala, nisam pakostila, nisam zavidjela, pa dobro, to je i prirodno. Ali ako bi me neko uvredio, na primjer, to ne bi dugo trajalo u mojoj duši. Zamislite jednu okruglu loptu. Ako pritisnete prstom, jeli, dok prst stoji udubljeno, sklonite prst, lopta opet okrugla. Tako moja duša. Prošao dan, ja sam zaboravila tu malu đačku ili posle mladičku, devojačku uvredu koja mi je naneta. Ovdje sam ja formirala svoj život, ne samo u pogledu znanja botanike, zoologije i tako dalje, nego i u moralnom pogledu. Blizina te crkve je uticala za mene, ja sam na mene. I uticalo je na mene i to što je pored moga prozora gdje sam spavala išao put do groblja. Ja sam već sasvim mala znala da ljudi umiru, da posle toga ih stavljaju na kola i moj ded koji je bio sveštenik vozi ih u grob i tako dalje. I tu su počele moje prve ozbiljne misli. Ali gdje će duša toga čovjeka? Njega će uzeti, a šta ćemo sa njegovim mislima? Gdje će se one smestiti? Tako je to znači cijela mapa, da tako, cijel crtež moje duše i mojih verovanja i svega ostaloga je već formiran tu oko škole i oko ove crkve i tako. Pored crkve vidjet ćete vi kasnije, možda su i grobovi naših pesnika, naših vojvoda. Tu je grob prote Mateje Nenadovića, njegovih sinova, onoga čiju su glavu Turci odrubili, pa smo mi, neko je ukrao, pa ju je u zobnici donao, pa se telo nije moglo sahraniti dok se glava ne pripoji. Sve sam ja to još u ranom detinjstvu te osnovne životne stvari onako pojmila i naučila. Govorila sa narodom, naučila kako se pravilno govori. U sreći da sam rođena u kraju gdje se ne govori lisica, nego se govori lisica. To je važno. Jer da sam rođena u kraju gdje se govori lisica, sumnjam da bi mi sluh i pamet i volja pomogli. To su stvari strašne. Jeste li razmišljali nekad o toj muzičkoj strani poezije? Kako da ne? Ja sam sva od muzike, što kažu. Iako ne, iako nisam mokranjac. Naime, ja osjetim, kad sam izgovorila jedan stih, da li je on muzika, da li je on prema mome, kako je tebi, Petru i Pavlu, ja ne znam, ali da je meni takav. Da, ova reči malo menjam jer padaju mi kakve treba, ali da li je ova reč pravo na tom mjestu, nešto mi smeta. Mete mi ovdje, divota, hajde. To je kao muzika u stvari, a tako? Jeste, to mnogo znači. I mislim, neko je nekad rekao, a nema niko ništa da mi kaže da moje pesme, ja se ne brinem mnogo da se unakrsno slaže, da se ovako i onako, to su glupo. To je jednom bilo i neka bude i to je jednom trebalo. Ali ja volim da to teče kao muzika. Zvuk. Ja volim i da uživa čovjek je u zvuku. Pa zašto deca i ljudi vole zvuk? Da. Pa da ne bi rekao čovjek da ne umem da pravim sonete. Ja sam napravila dve knjige soneta sad postaro. A ne kažu ne ume to ona, jer imalo je jedan koji je to govorio. To je bio izazov. Da, pa možda je hteo da me navrati. Da me na brvno tanko navede. Tako ti je to duša. Stari narod istoka imaju u svojoj filozofiji upravo to da je sve nastalo iz zvuka, da je zapravo kosmos nastao iz zvuka. Tako je, pa naravno, Bog me, ja to verujem. Tako je. Znači da i pjesnici negde
pokušavaju da se vrate tom suštinskom izvoru. Pa jeste, pa sigurno. Pa da, bez namere, samo po sebi. Tako. Često se razmišlja o tome šta je pjesnik među ljudima. Potreban li je, nepotreban li je, koristan li je, nekoristan li je. Jeste razmišljali nekad o tome? Pa sad nije koristan u tome da će nam šiva ove godine roditi i da ćemo imati kiše koliko je potrebno za zemlju. Svakako da ne, ali da ipak postoji i neka duša u čovjeku da oblagorodi dušu. Ja mislim da je neophodno. Zašto učitelji đacima ne daju samo da su 2 i 2 4? Malo. Daju im pesmu, da im dušu razvije, da im oblagorodi. Zato je to potrebno. Da. Da probamo to pjesnički, recimo, da kažemo. Da je poezija hleb duše. Pazite nju što ona ume. Odlično. Hleb duše. Nisu kolači, nego baš hleb. Hleb nasušni. Da, da. Nasušni, pa da bom. Tako je. Nećemo ni proja, jer bi to nećemo neka, jer je i proja hleb. Moj je utisak, uprkos svemu, da ljudi ne bi mogli živjeti bez poezije kao ni bez hleba. Pa ne, pa verovatno... Čujte, mila moja, sve što postoji, verovatno bez toga se ne bi moglo. Nije ono onako od besa niklo. Nego, verovatno, sve što biva, mora bivati. I sve što je postalo, moralo je postati. Čak su i razbojnici morali postati. Zamisli srhote. Možda su oni izvršioci naše negativne strane, naše ličnosti. Da, možda nas oni spasavaju da mi ne budemo to. Pa mene bi možda neki razbojnik ponekad spasao, ja bi nekoga udešila malo. Kad moj narod muče. Teško da pjesnici mogu nešto. Pa dobro, na neki način, ima on svoje načine. Istina reč može da bude i oštra i ubojita. Tražim pomilovanje, dragi care, za one koje su od mladosti rane privolele se carstvu poezije, koje trepere vazdan kao breze i mesečinom se zanose kao barka, za Jefimije, za Svete Tereze, za svaku Safo i Jovanku od Arka, za sve zanete i nedovršene i za mene. Vi ste imali sve oko sebe, i prirodu, i duhovnost, jeste. I nauku. I nauku, da, tako se to nekako dogodilo, da. Sredina u kojoj sam živjela pružala mi je mogućnosti. Ja sam čak gledajući taj ikonostas, nisam mogla ući u oltar. Ja sam vidjela šta je to slikarstvo, gdje bi ja to vidjela na drugome. Gdje će seosko djece da zna šta je to slikarstvo? Oko nosa je bila jedna izložba izvanrednih slika. Svi ti sveci, bogorodice, anđeli, sve su to bile slike i tada sam ja otkrila u sebi želju da budem slikar. I tako sam bila počela učiti. 2 godine sam večernju školu učila slikarstvo, ali nisam mogla i filozofiju i to. Eto tako je to. To je moja prva galerija slika. Šta bi bila vaša poruka budućim generacijama? Oho, mnogo bi poruka, ali ajde, one ću najglavnije reći. Pa prvo bih molila one koji su se tek rodili i tek počeli da rastu, da gledaju da budu zdravi. Prvo, poruka prva da se sačuva zdravlje. Onda druga bi poruka bila da se stekne što više znanja, da se ima radoznalosti za sav život oko sebe, i opipljivi, vidljivi i psihički, da se sazna šta je bilo pre nas, pre toga deteta, pa prema tome da se upravlja šta će poslije biti.
pa bi poručila da, naravno, vole ceo svet, sve ljude, ali ponajviše da vole svoju domovinu. Da se sećaju uvek ko je za tu domovinu umro, ko je sve izginuo i da ne možemo mi nju harčiti onako kako je nama volja, nego otprilike prema idejama onih koji su za nju umirali. Rekoh li znanja mnogo da steknu, da čitaju puno. Svaka knjiga donosi jednu novu oblast znanja. Pa za Boga, ova jedna šetnja po ovoj porti, i meni samoj koja sam 300 puta ovdje bila, donela je neka znanja, a kamoli detetu. Sve čega se dotaknemo i čega i što pogledamo, donosi nam znanja. Ali ja samo mlade ljude opominjem. Ja sam se starala da tako radim. Ne znam jesam li uspjela, drugi će o tome kazati. Pesnik nema roda, veka ni porekla. Kao zrak on je, bio, jest i bit će. On je bogova dobro i otkriće. On je oduvek kao breg i reka.